Bez obzira što su mali, deca pripremne predškolske grupe Bubamara iz Belog Blata veoma su vredna i radna. Kako kažu stari da se od malih nogu neguju i formiraju dobre navike, to je vaspitačica Ilonka Vrška na praktičan način i pokazala. S obzirom da je proleće i da trava niče, vredni zabavištanci uredili su spomen obeležje palim borcima u Drugom svjetskom ratu svojim precima. Taj spomenik je u školskom okruženju, u parkovnom prostoru, te je na taj način ulepšana ukupna vizualna slika škole. A predškolci, pored radnog učinka, naučili su i zašto je važno čuvati obeležja i šta ona u stvari predstavljaju. Prošlost koja svakako ne treba da opterećuju decu, treba na pravilan način da se prezentuje najmlađima, jer bez sećanja i dobre nadgradnje nema ni jasne ni tolerantne budućnosti. A predškolci sada uče, sada im se stvari približavaju i to ih čini jedinstvenim. Njihovu radoznalost i potencijal treba prepoznati i ovo je dobar način da se radno usmere, ali i osnaže u negovanju dobrih vrednosti, makar one bile i deo prošlosti.